Nadja Panić, najbolja gimnastičarka Pirota za 2015. godinu, a i danas na povodom Svetoga Save, kada se održava takmičenje u gimnastici. Pehar je u tvojim rukama. Evo, Nadja, kako ti to doživljavaš ovaj uspeh? Pa, jako sam se iznenadila, nisam očekivala jer su tu bila dosta dece koje su sa mnom rame uz rame i tako da sam se jako iznenadila. Koliko dugo se baviš gimnastikom? 5 godina. Kako treninge doživljavaš? Jel voliš da treniraš? Da li kući radiš? Pa, radim i kući, ali dobro, treninge mnogo volim gimnastiku i onda mi je sve to lakše. Zašto voliš gimnastiku? Pa, često me pitaju to pitanje, ja stvarno ne znam da odgovorim na to pitanje, jer ja, jednostavno, gimnastika je moj život i ne znam, volim taj sport. Koji si razred? 7. Tokom školskih časova takođe se radi u školi, tako ti pomaže i nastavu u školi? Pa da, razredna moja me stalno pušta kada imam pred neko jako takmičenje. Često odlazim u školu, ali ipak sve stižem da i naučim i uradim domaće. Jel imaš podršku roditelja? Naravno. Na koji način te roditelji podržavaju? Pa, podržavaju me, bodre me, dolaze